Imali smo svakojakih utakmica, bilo je milion utakmica na nož, na pas mater, svakak je bilo i bilo je kvalitetnih i seoskih šora na utakmicama, ali to je bio ondašnji imidž nogometa, danas je to nešto malo drugačije i sve utakmice su napete, zanimljive i interesantne. Pa kakva je publika danas, kakva je bila nekad, evo naš prethodni sugovornik je rekao da je nekad to bilo puno žustrije i burnije nego je danas. Pa bilo je puno žustrije, bilo je... Sekunde, pričekaj, evo. Prije je bilo puno žustrije, bilo je tu svega prije i znali su i flaše svakako leti po terenu, svega je bilo, sad je to puno civiliziranije.